E mexo com esta e aquela estabilidade. Vidi, opet zakucava. Uf, što me nervira ovaj program za montiranje. Uf, daj da ja popijem ovu kafu da se malo smirim i da dođem sebi. Nikola Tesla, naš najbolji naučnik. Ja, kako bi ja voljela da budem naučnik. A možda bi mogla da budem. Pa ajde da probam, na primjer, da napravim neku mašinu. Možda mašinu za putovanje kroz vreme? Ne, to je jako teško. Ili da napravim mašinu za teleportovanje stvari. To ću da napravim. Idem da nađem knjigu o Nikoli Tesli kako se pravi mašina za teleportovanje stvari. Evo je knjiga. Nikola Tesla, istraživanje. Idemo da vidimo šta piše ovdje. Pa ovako... Šta je ovo? Za početak mi treba jedna ogromna kutija kartonska. Idem odmah da je nađem. Evo, pronašla sam je. Mislim da će ova kutija biti savršena za moju mašinu. Baš je dobra. E, Dino, šta to praviš? E, pravi mašinu za teleportovanje stvari, Valentina. Kako, nećeš moći. Pa lepo, ja sam odlučila da od danas budem naučnik. Juju, bolje da idem. Valentina nešto ne veruje, ali dokazat ću joj. Sad ću da napravim mašinu. Za početak piše da mi treba ova kutija. Idem da vidim šta dalje piše. Jedna aluminijumska siva folija koja će da štiti mašinu i jedne crne kese za smeće. Ovo je nemoguće, ovo je smiješno. Ali ajde, idem i po to. Evo kese, evo folija, a donela sam i makaze. Stavit ćemo ovdje. Idemo dalje da čitamo. Jedan žuto-zeleni kabel koji ide oko mašine i jedan daljinski upravljač. I jedan veliki selotejp. Evo, našla sam ovaj žuto-zeleni kabel, valjda će biti dobar. Imam ovaj daljinski upravljač, to je baš za tu mašinu. I imam ovaj najveći selotejp, sam kupila, valjda će biti dobar. Dva dugmeta, belo i tamno plavo za paljenje mašine i jedan mali akumulator sa LED svetlom. Pa evo, imam samo baš ovako dva ova mala dugmenceta, jedno belo i jedno tamno plavo. Što je težak, evo našla sam i mali akumulator sa svetlom. Valjda će biti to tu. Postupak za pravljenje mašine za teleportovanje. Potrebno je celu foliju zalepiti za kutiju, spojiti akumulator sa kablovima i dugmencetom. Evo, otvaram foliju i sad ću da je zalepim za moju mašinu. Evo, prva strana je gotova. A sad moram drugu stranu, a treću stranu moram sa crnim kesama. Pa evo, bila sam vredna, zalepila sam i drugu stranu, a sad ćemo treću i četvrtu. Konačno je gotova i cijela crna strana, a sad ću da vidim koliko treba crnih strana. Dovoljno je samo jedna. Super. Evo, samo još ovu posljednju stranu i uskoro sam završila. Crkla sam, ali konačno sam zavila moju mašinu u foliju. Jao, kako dobro izgleda. Fiu, evo je moja mašina. Stavit ćemo je ovdje na sto. Vidjeli ste i moj krov koji sam uvila u sivu foliju. Mašini su sada potrebni kablovi kako bi ona radila. Prvo ćemo njeno belo dugme da uzmemo i da zakačimo ovako ovdje. Onda ćemo uzeti ovaj kabel i zakačit ćemo za to dugme. I sad ćemo celom ovom dužinom kabel da ide. I skroz ovako po mašini. Umori se. I evo, pokačila sam kablove. Idem samo da uzem knjigu da vidim da li ja to dobro radim. Kablovi sa jedne strane, a od gore akumulator, a sa jedne strane obavezno isecite vrata. Jao, vrata sam zaboravila. Jao, Bože, pa kako ću stvari da unosim u mašinu. Ništa, onda ću ja ovako da napravim vrata sa ove strane.
Evo, sad ću ja to da popravim. Uzet ću makaze i izrezat ću cijelu ovu stranu, ako uspem. Evo, idu vrata. Pa ja sam se baš umolila. Ali sam napravila i vrata, evo. Kompletna moja mašina sa vratima. Ali da ne bi bilo unutra ovako ružno, ja ću ipak nju da sredim iznutra. Ali ko ne zna šta znači teleportacija, evo sad ću ja da vam objasnim. Teleportovanje stvari je kad nešto nestane sa jednog mesta i pojavi se na drugo mesto. Sad ćemo da vidimo da li ćemo da uspemo. Evo, završila sam je i iznutra. Evo, sad sam donela akumulator, stavit ćemo ovako na krov mašine. Za sad ćemo da stavimo ovo svetlo, također isto na krov. E, sad je vrijeme da je upalimo. Uzet ćemo ovu crvenu štiparku, koja je plus, ova plava je minus, plus i minus se spaja i treba da sija ova led sijalica. Sad ćemo da vidimo. Sija! Evo je! Je! Za sad mašina radi. Ide sve po planu i programu. E tako. Neka ona ovdje sija. E sad, kad sam se toliko namučila i napravila ovu mašinu, vrijeme je da ubacimo prvu neku neživu stvarčicu, da je upalimo i da vidimo da li će se ona negde teleportovati. Pa evo, na primjer, ubacit ćemo drvo, ljudi. Evo, stavljamo drvo u našu teleportovaću mašinu. I sad ćemo da ju upalimo. 3, 4, sad! Ju, kakva je ovo struja? Šta je ovo? Ju, kakva struja, šta se ovo dešava? Ju, polako drvo nestaje. I stvarno ga nema. Ju, mašina je prazna, drvo je nestalo. Nema ga. Vidjeli ste? Pa ja sam napravila pravu mašinu. Ali idemo da vidimo gdje se drvo teleportovalo. Da vidimo da nije negdje u Valentininoj sobi to drvo. Nema ga. Nije. Sad ću da proverim da nije negdje u kupatilu. Možda je ovdje. Jao, jeste! Drvo se teleportovalo u kupatilo na mojoj korpi za veš. Ljudi, uspjela sam, postala sam naučnik. Jeee! Postala sam naučnik. Imam ideju, imam hrčka, idem po njega da ga uzmem i da ga teleportujem. Ti si hrčak, ti je taj hrčak. Evo ga, viri mu njuška. Evo ga, uzela sam ga da ga stavim u mašinu, da vidimo da li radi mašina i sa živim bićima. Evo ga, moj hrčak, evo je mašina i sad ćemo da probamo eksperiment, da ga prvo poljubim. Hajde, ulazi u mašinu, Miško. Evo, ubacila sam ga, ljudi. Evo ga, daljinski, palimo ga, ljudi. Jaoj, opet struja ova. Jaoj, i Miško nestaje, kao što vidite. I nema ga. Teleportovao se. Jao, nestao je iz mašine, idemo da vidimo gde je. Ej, Valentina, da Miško nije kod tebe, teleportovala sam ga, veruj mi. Martina, nije kod mene i ne verujem u to tvoje. Ma ja verujem, znam o čemu ti pričam, sigurno je ovdje negdje u tvojim džiđabiđama. Ček, nešto se čuje. Evo ga, Valentina, u tvojoj kutiji za Halloween. Jao, vidi gde se teleportovao. Ne mogu da verujem. Bože, sačuvaj, ovo je već zabrinjavajuće stanje. Joj, kako si sladak. Pa gde si se teleportovao? Pa Valentina, ti dalje ne veruješ, ne razumem te. Jao, vidi kako baš u ovu kuticu Valentininu. Neverovatno. Eto, znači ova mašina teleportuje čak i živa bića. Šteta što nisam jedno duplo manja pa da i ja mogu da uđem u ovu mašinu. Idem da ostavim hrčka pa ću da uzmem još neku stvarčicu. Evo, na primjer, uzet ću ovu šoljicu sa ovom lepom sovicom. Stavit ću je i ajde da upalimo.
Jo, šta se to dimi sa one strane? Jo, kakav je ovo dim? Jo, naopako, jo, što se dimi, kuku, pokvarila mi se moja mašina. Jaoj, šta ću sada radim? Jaoj, moram ovaj dim da otjeram. Evo, uspela sam. E sad kad sam popravila mašinu, sad ćemo da probamo da šuljica nestane. Evo je struja, evo je, polako nestaje. I nema je, kao što vidite. Idemo da vidimo gdje se teleportovala. Ali čekajte, imam bolji plan. Ajde, ja ću sad probati ovako da se prespojim sa ovom mašinom. I da zamislim u glavi ovako da se ta šuljica teleportovala u moju sobu na krevetu. Idemo da vidimo. Gdje je šuljica? Evo je! Evo je, ljudi! Teleportovala se kako sam zamislila. Znači, moja mašina potpuno radi. A sada ću da probam da teleportujem Valentinu. Idemo da je pitamo da li želi. Ej, Valentina, imam ideju, želim tebe da teleportujem u mašinu. Neću! Ajde, ne. Ajde, ulazi! Ulazi u mašinu! Neću. Ajde, ulazi! Ulazi, vidi kakva si mala, ajde! Neću. Zašto? Pokvarila si mi moj najbolji plan. Eto, Valentina nije htjela da se teleportuje u mojoj mašini, neće čak ni da proba, a kaže da ne veruje, a ipak se plaši. Ali nema veze, ja sam ipak uspjela da budem 24 časa naučnik. A vi ako želite da napravim mašinu za kloniranje i putovanje kroz vreme, obavezno pišite mi u komentarima. I lajkujte ovaj video, subscribe-ite se na kanal i vidimo se. Ćao!